Svetoliću, iz dana u dan sve po nešto novo. Juče je stigao Jabučilo, mi smo razgovarali sa umetnikom i u svakom slučaju to će biti jedan sadržaj koji će upotpuniti ovu atmosferu i vratiti ovo naše vreme u neko ranije. Ali ja imam i u ono što je trenutno aktualno i što se radi. Dakle, prvo što možemo vidimo to je da su ove staze već pri kraju. Otprilike tako. Mi smo ovu stazu najavili do kraja jula. Mislim da će to biti i ranije, potrebno je još nekoliko dana da se to završi. I to ide svojim tempom, čak i brže nego što smo planirali. Ono što je meni važno i što će se nadalje dešavati je da se krene ova velika staza. Dakle, mi smo juče otvorili ponude, javio se samo jedan ponuđač sa tim pirotskim peščarom, sa tim kamenom. Nažalost, nije granit, ali drugi... Samo da okrenem kameru, velika staza, to je ova tamo. Da, to je ona staza koja vodi od mosta pa tamo do onog glavnog ulaza. Dobro, to je to. Obećanje je da će prve količine tih ploča kamenih biti gotove negde početkom augusta oko Svetog Ilije. I mi startujemo odmah da to radimo. Ako bismo uspeli da to uradimo do dana grada, do Gospojine, bilo bi lepo, ali ćemo se truditi. Svakako, to je naredni potez koji radimo. Očekujem da ovih dana, što pre, valjda su rokovi istekli, dobijemo taj elaborat o odzidavanju ovog zida, da i to krenemo da radimo. Dakle, to će biti poslovi koji nas interesuju u narednom periodu. Upravo to, koje su još ostale pozicije? Stazu završavate, glavna staza, ovo rimske iskopine, to su otprilike pozicije. I to je to, ovde posebno trebamo spojiti ovaj trotoar gde s jedne i s druge strane tu gde je iskopina i to će se dešavati, ja verujem, u narednih mesec dana, ali ovo je najvažnije. Dakle, bez podzidavanja tog zida, bez sređivanja tog zida, mi ne možemo okolo raditi ništa i da se uradi ova velika staza, tu je nekde oko 400 metara kvadratnih je ta površina, dakle nije tako malo, ima tu dosta posla i onda je ostalo da uradimo te fine radove sada da ovde su izašle staze, da tu pravo sredimo onako kako treba, da to oblikujemo. Oko je Bučila će nešto biti sigurno? Da, tu će pa će biti neke rasvete, umetnik da kaže da ne bude sam je Bučilo. Šta će se dalje dešavati, da, ali to nije naš deo posla, mi ćemo to raditi samo kako nam kažu. Raspisali smo javnu nabavku za klupe i za kantice. Ja mislim da bi otvaranje trebalo da bude tokom naredne nedelje, pa će verovatno i tu neki rok izrade biti, ali ajde da kažemo da za nekih 20-ak dana bi trebalo da budu i te klupe i kantice koje će biti stalne. Dakle, ovo smo rekli da je improvizacija, da čisto može da se sedne. I to radimo po projektu koji je odobren od strane Zavoda za zaštitu spomenika. Klupe će biti nešto od kamena, dole i postolja, pa onda idu ove drvene štafne. Trebalo bi da izgledaju lepo. I to je otprilike ono što se radi u narednih mesec dana i tu bi negde blizu bio kraj. Učinili ste nešto što Piroćanci nisu verovali da se može uraditi, a to je čišćenje i uređenje ovog kanala. Voda sada protiče, međutim vi ne mirujete, imate još po nešto da uradite. Oko kanala možda da krenemo da probamo, ajde, ako smo lepo tvrdili. Dakle, da probamo da pojačamo taj dotok vode. Sada je stanje odlično, duvaju povoljni vetrovi, je li tako? Kada imamo vetar u onom kontrapravcu... Kad imamo vetar u leđa, onda više voda ide. Da, kad imamo vetar u grudi, onda se... Voda vraća. Voda vraća i tu se baš kod parka zaustavi to lišće i onda ne izgleda lepo. Sada je odlično, ali mislim da ako dodamo neku količinu vode, da će protok biti jači, pa ćemo savladati taj vetar koji nekad duva u tom kontrasmeru. I to je otprilike to. Ako to ne ide, rekli smo, tražit ćemo neka druga rešenja, ali ostajemo za sad na ovome da probamo da li može to da se pojača i da voda ipak... Ali planirate povremeno da se pročisti malo? To svakako, to smo rekli. Dakle, vidjet ćemo dalje to na mesec dana, dva ili tri. Svakako ćemo ispirati dno.
kažem, sad ćemo pratiti to pa ćemo vidjeti po potrebi kad treba, ali mislim da na nekih mjeseci do dva je to sasvim dovoljno da se pročisti. Da li da vas pitam nešto za onaj drugi park tamo? Pa onaj drugi park, to je ta ideja, dakle opet postoji dobra ideja, konkurisalo se projektom u prekograničnoj saradnji za 400.000 eura. Ula, Donji grad, Gornji grad, da se sve to osvetli, da to stvarno bude prelepo i da se najzad to pruži građanima na korišćenje, dakle su izložbe, koncerti, već šta će ko smisliti iz tih kulturnih institucija, a da mi naredne godine radimo na sređivanju ovog okolnog zelenila i da do godine imamo sve ovu kompletu. Ali to je sve ako Bog da i ako se to ostvari. Planovi su lepi, ideje su lepe, ali da sad čekamo realizaciju, da se ne radujemo i ne hvalimo unaprijed. Ne vidi se, kamera ne snima mene nego vas, ja se osmehujem jer moje sljedeće pitanje se tiče, bit će malo ironije, ima nekih nostalgičara Piroćanaca koji žale za onim bazenom koji je bio pravo ruglo koji ste vi zatrpali jer apsolutno nikakvu funkciju nije imao. Moje sljedeće pitanje je šta planirate na tom prostoru kada krene taj drugi projekt? Da, pa... da li se otprilike zna? Mi ne planiramo to ništa. To su neki nostalgičari pod navodnicama. Da, mi ne planiramo ništa jer je nama zabranjeno da se time bavimo. Dakle, mi izvodimo radove, finansiramo. Vama je dozvoljeno da to zatrpate, ali tako? A sve to je radio neko drugi, dakle, to su radili projektanti u saradnji i to ljudi moraju da najzad znaju i da shvate u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika. Ovo je zaštićeno područje, ne smete ništa raditi dok nemate odobrenje, dozvolu Zavoda za zaštitu spomenika. I to su oni crtali projekat, to su oni dogovorili i potpuno bezvezno da jedna takva rupa stoji pored gradića. Dakle, mi samo poštujemo projekat koji je urađen i koji je odobren od strane Zavoda za zaštitu spomenika. Neko je rekao da je tu bila izložba, neka izložbena rupa ili nešto, bit će svega toga, ali u gradiću. Dakle, gradić će po ovoj ideji živjeti kao što sada živi galerija u centru grada. Dakle, tu će svake večeri biti programa, biti nečega, tako da je potpuno nepotrebno. U tom bazenu sam si ja kupio u onoj prehladnoj vodi. Odela je to istorija, emocije su i taj gdje izgleda. Još jedno pitanje koje izaziva osmeh ili posmeh, makar kod mene. Bili su tu neki pirotski ratnici, pod navodnicama ratnici, ili naslednici nekih ideja koji su protestovali zbog jedne biste. Da, zbog biste. Da, hoćete li okupiti sve pirotske narodne heroje na jedno mesto, to je vaša ideja? Pa mislim da će to tako biti. Dakle, opet tu ne odlučujemo ništa, mi samo služimo da budemo krivci. I to što ste uradili je po projektu? Tako je, mi o čemu ne odlučujemo. Mi čekamo da nam stigne lokacija od strane opet Zavoda za zaštitu spomenika, jer tako mora, da nam stigne odobrena lokacija gdje da opet postavimo taj spomenik. Mislim da će to biti u onom delu gdje su već one dve biste, da budu sve tri tamo, ali da ja sad ne pikujem, da ne prejudiciramo stvar, očekujemo, već i dosta vremena prošlo, očekujemo da stigne ta lokacija i da onda taj bistu postavljeno. Gospodine Toliću, za kraj prenosim utiske oni koji su dobronamerni. Svaka čast i vama, vašem timu i vašim radnicima na svemu što ste u prvom delu ove godine uradili za Piroćance. Pa dobro, hvala ljudima. Hvala onima koji su to prepoznali. Dakle, naša obaveza je da radimo, a zadovoljstvo ako smo tim radom pogodili u cijelu. Svima naše obaveze da radimo. Mi smo javno preduzeće, moramo da radimo. A ako smo još pogodili da se to ljudima sviđa, da su ljudi zadovoljni, onda je tu i zadovoljstvo veliko posle tog završenog posla.